Posmatraj, Azraele, ovo je posljednje što je smislio moj zao genije. Ovo ima da me preobrati nešto neodoljivo sa Štrumpfove. Tu li vrata Štrumpfirike? Tu može da se nanjuši Štrumpf. Sad malo od ovoga. Kao da je neka beba. Ali otkud beba u šumi? Blagi Štrumpf, pa te mali Štrumpf. Odakle si ti da ime Štrumpfa stigao, a opet ti si sigurno gladan. Ne brini, slatkišu, nasim te kući pa ti da dobiješ neki zaslađeni Štrumpfericu. Juhu, narode, ulja! Gledajte šta sam našla u šumi. Malo Štrumpfče? Je li kefalo odakle dolaze mali Štrumpfovi, a? Mali Štrumpfovi? Dolaze, ma pusti bre, pa to su smešna pitanja. Zar ovo nije nešto najslađe na svetu? Sladak? Ne mislim da je sladak. Ni ja ne mislim, nego je ružan. Nije ružan, kefalo, samo onako ne izgleda neobično. To da, nije sigurno ovakav Štrumpf kao ja, ali ipak priznam da izgleda neobično. Pa ja mislim da je vrlo štrumpfantičan, pa ćemo spremiti pokus. Vrlo pokus! Donećemo džemo Štrumpfirike. Imam jedno čebejce viška, u naš Štrumpf je malo cveća. Mrzim bebe. Gini. Dođi, Mari, dođi. Idemo parkimo, prvo malo popijemo Štrumpfica pića. Znaš li Brgude da mi ova beba dođe nekako poznata? Ne znam šta nalazim u njoj. Da, čekaj. Gili. Ne dile me dremi štaku. Možda ću da se setim. Idemo, Brgude. Mali treba da se odmara. Šta to bebica pije? Ne, kakva je to slatna. Pa to miriše na otrov, a siroto malo sve popilo. Mrsi čurka, ne mislim. Mali Štrumpf. Ma nešto mi taj mali... taj Štrumpf... Esencija pelina. Dok prepneš ima da budemo onaj stari, normalni Gargamel. Šta? Ko te to štrumpuje? Ima li tu nekog? Vidi ti ovo. Ko je napravio ovoliki štrumpferaj? A ja mislio sam zaključao. Tako, sad je već bolje. Moram da smislim nešto drugo. Šta je ovo? Redki kaktus prefiktikus. To mi je dalo opasnu ideju. Dobro jutro, Ličko. Šta, niš čuo? Rekao sam dobro jutro. I mislim da je zaista neštrupno kad je... Ej, Ličko! 1, 2, 3... Grubere, nisi čuo za detečile Ličko i Kepalu. Oni su se... Kamerili. Kakav je to Štrumpf ovde? Nema pojma, ali ne bih volio da i mene uhvati. Meretonozačno je da napišem ovdu petrifikaciju i tako kamenje na vrhu brda. Samo stoji i se ne mrda.
veliki Štrumpfe, nešto se strašno desilo. Šta je bilo, Štrumpeta? Jedna gadna stvar pretvara sve Štrumpfove u kamen. U kamen? Štrumpf u nebeski. A šta je sa malim Štrumpfom? Ne znam, nigde ga nema. Dajte, to mora da se izvidi. O, jadni Štrumpfovi. Najde im brzo kod mene. Mora da se nađe nekile. Štrumpf nebeski, ovdje neko bio? O ne, moj kaktus petrifikuj. A od tog su se Štrumpfovi skamenili. Samo koji bi to napravio? Ja mrzim dok menjam Štrumpfove. A mrzim i kolice koje neće da stoje. I šta sad? Ovako bi mi trebalo nekoliko godina da ih sve skamenim. Moram nekako da ih slistim sve odjednom. Tako je. Sve ću da ih slistim. O, koji sam ja bračni genije. Još malo pa će od sela ostati samo gomila smeća. Tačno 7 sunca će poslednji put obasjati ove Štrumpf ništarije. Bebice, Bebo, gde si? Ja ona pošušnjera. Bebo! Šta je to? O, bebica. Šta to radi? Vas male pogane, sve imam da vas raznesem. Gargamel, u pomoć, puštaj me odavde. Trebalo bi da bude dobro. Veliki Štrumpfe, bebice si izgubila, jao, nigde nema, našli smo samo ovo. A tako sam i mislio. Od početka je bio mali Štrumpf. Kako? Pa on je samo beba. Kakva beba, to je Gargamel. Gargamel? Je li svako popio zaštitni sirup? Mislim da jeste. Pa će samo što nije. Gde je moj Gargamel? Odmah petrifikaciji. Luptika, veliki Štrumpfe. Veliki Štrumpfe. Mali ima bombu. Bombu? Štrumpf je bombu. Aha. Dole u bunaru. Samo što nije. Još 2-3 sekunde i tandera mandara. Odoše Štrumpfovi. 3, 2, 1, pali sad! Šta bi identitet bombu? O, propad, gde mi je bomba? Mrzim Štrumpfove! Bye, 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 bye. Eto ti, najzad kod kuće. Ne dalje od mene blesava močovčino. Osvele, ti si blesa, to sam ja, Gargamel. Tu je, bezprelastija čarolija. Šta si se ti zabrenuo? Osvele, stoko bez repa, kako smiješ da nasvrćeš na mene? Neka, nije važno. Bar ne moram više da ličim na ove gadne Štrumpfove. To je bilo da stisne.